Da li nas očekuju nova radna mesta u 2016. godini i da li ćemo upravo do njih doći sveže rekonstruisanim putevima u opštini Aranđelovac, odgovara predsjednik ove opštine Bojan Radović. Naravno, to je i uslov da biste imali nova radna mesta, uslov je da imate i dobru pristupačnu infrastrukturu. Ono što je jako bitno, znači da imate putnu i komunalnu infrastrukturu. Ja sam govorio o trafostanici, nisam spomenuo svu komunalnu infrastrukturu, znači voda, gas, otpadne vode, znači kanalizacija, sve to neophodno da bismo formirali jednu industrijsku zonu. Nažalost, Aranđelovac ima jednu lošu situaciju da nema dovoljno slobodnog zemljišta, tako da je najvažnije za našu opštinu da privatizacija ovih preduzeća koja su, društvenih preduzeća koji idu u stečaj, govorimo o fabrici elektroporcelana i fabrici Šamot, da budu kupljena od strane ozbiljnih investitora koji mogu da ulože značajno sredstva. Možemo da se nadamo upravo u toj kupljenju? Ja se ozbiljno nadam, jako je opasno kada ste neoprezni, kada obećavate, to sam okusio i više ne želim da dajem takve izjave. Postoje potencijalni investitori, postoji šansa za ta preduzeća, realna šansa da se oni privatizuju, pogotovo fabrika elektroporcelana, da je već jednim delom ušao investitor, takođe i za fabriku Šamot. Ja se nadam, za fabriku Šamot u gradu koja je otišla u stečaj, nadam se da će biti kupljena od strane ozbiljnog investitora, a s druge strane fabrika Šamot u Derosavi, tu smo imali pregovore sa ozbiljnim investitorom, kompanije Kalderis, koja je poslala čak i svog potpredsednika na razgovore i inicirali su taj sastanak, bili su jako ozbiljni i taj deo kompanije izdvojen iz stečaja, pripremljen i ja se nadam da će to biti uspešna privatizacija. Imamo i fabriku Elka koja je državno preduzeće, zaštitna radionica i za nju imamo potencijalne investitore. Ona je 100% državno vlasništvo i ja se nadam da u nenom periodu i to preduzeće koje ima preko 100 miliona dinara u ovom trenutku i blokiran je njihov račun, rade preko drugog računa i imaju izuzetno puno problema, da će oni naći dobrog investitora i da će najzad i ta kompanija krenuti da radi na zdravim nogama. Ono što donose privatizacije, znam, i to je možda najteže u ovom trenutku, a to je smanjenje broja radnika i jedno tržišno poslovanje i to je veliki udar kad je u pitanju i stanje i broj nezaposlenih, ali moram da kažem da ove 3 godine i pored ove tranzicije, koja je izuzetno teška, koju niko nije do sada ni pomislio da inicira, došlo je do jednog stagniranja broja nezaposlenih i sada bi trebao taj broj da rapidno opada, da raste broj zaposlenih. Da vas podsjetim samo da smo i mi u našoj lokalnoj samoupravi uradili nešto što nije baš popularno, a to je da smo počeli da spajamo preduzeća, ustanove, fond i muzej su spojeni, gas je pripojen komunalnom, a u sledećoj godini ćemo verovatno spajati Centar za kulturu i smotru. To je ono što smo obećali našim sugrađanima, smanjenje broja ustanova i preduzeća, samim tim i smanjenje broja direktora, efikasniju administraciju i kvalitetniji rad. Opština će intenzivno raditi i na obnovi vodovodne i kanalizacione mreže, ulagati u sport i kulturu, ali i u zaštitu životne sredine.